Mnoge majke u današnje vreme iz različitih razloga odlučuju se da ne doje svoje bebe. Međutim, sugrađanka Helena Lazić nije se dvoumila, prvenstveno zbog toga što priroda tako nalaže. Smatram da je dojenje najbolje za bebu. Pruža joj naravno najbolju moguću hranu koja je bebi potrebna, ima sve što je bebi potrebno. Zatim, najpraktičnije, ne morate da podgrevate, ustajete noću, prokuvavate vodu, zatim, naravno, najjeftinije. U majčinom mleku se nalazi sve što treba za razvitak deteta do 6 meseci. Ono ima idealan odnos belančevina, ugljenih hidrata, masti, vitamina i minerala i nema potrebe za dodavanjem bilo kakvih drugih sastojaka, pa ni vode, jer i nje ima dovoljno u majčinom mleku. Pa majčino mleko prevashodno predstavlja prvu imunizaciju deteta jer sadrži veliki broj antitela koja ga štite od infekcije kako u ranom periodu tako i kasnije u toku života. Takođe je veoma značajno zbog smanjenja nastanka alergije kod dece, zatim smanjuje nastanak u kasnijem životnom dobu rizik od gojaznosti, dijabetesa i mnogobrojnih oboljenja. Takođe je veoma dobro za razvoj vilice, što kasnije smanjuje potrebu za nošenjem proteze. Zašto je dojenje dobro za majke? Na prvom mestu se brže oporavlja od samog porođaja, materica se brže vraća u prvobitnu veličinu koja je bila pre porođaja, zatim smanjuje se nastanak ovih malignih oboljenja jajnika i dojke, zatim brže se takođe vraća linija, što je veoma važno za naše porodilje koje su uvek u strahu da će ostati taj višak kilograma. Kako dojenje nije blagotvorno samo za bebe, već je dobro i za majke, a ujedno doprinosi i uspostavljanju posebne emotivne bliskosti između majke i deteta, cilj obeležavanja Svetske nedelje dojenja je da jača društvenu svest o značaju i prednostima dojenja, kao i da obezbedi podršku dojenju, a time unapredi i zaštitu zdravlja majke i deteta.